Jedna suva pika se toko s ovim rošnom je spremna. Jedna suva pika se toko s ovim rošnom je spremna. Jedna suva pika se toko s ovim rošnom je spremna. Zašto se ne bace ja u lice, pitu se mi brašnom? O, zašto se ne bace ja u lice, pitu se mi brašnom? Zašto se ne bace ja u lice, pitu se mi brašnom? Vaša pita, gospodine, vaša pita, gospodine, vaša pita, gospodine. Vaša pita, gospodine. Vaša pita, gospodine. Ovo je vaša pita, gospodine.